Brida, pa onda odabrati šta i kako. Nikola, šta bi nam ti poručio? Pa pre svega da ostanete tako dobri kako jeste. Što se tiče suncokreta, suncokret ne sejem, tako da nemam iskustva sa tim. Sejem samo kukuruz i pšenicu, što se tiče NS-a, i pošto se bavim stočarstvom, koristim jari grašak i lucerku, naravno, isto NS. Dobri, to si zadovoljan, jel? Da, time sam zadovoljan. Znači, da se ne menjamo, da ostanemo samo ovako, da, na da, ovom putu. Da. Dobro. Da. Nikola. Đorđe. Đorđe, izvini. Ja bih rekao, ja sam, na primer, sa krunom jako zadovoljan, hibridom suncokreta, jer je niži rastom, ako nas duvaju vetrovi, košava, što ja kažem, jedina sličnost mog mesta i Beograda je to da duva košava i kod... i u Beogradu i kod nas, i on je, ostaje stabilan, nema poleganja, i što se tiče semena kukuruza, takođe sam jako zadovoljan. E sad, kada smo kod primedbe, ne bih vama primedbu, ali pričali smo malo pre da sa kolegama, i vi ste bili tu, malo za Ministarstvo poljoprivrede, to nismo pomenuli, da ne bi bilo loše da se ranije rade uredbe za licitacije zemljišta državnog, jer onda ulazimo u problem sa setvom, i da se uredbe isto oko subvencija dosta se produže. Nekad nam dođe novac koji nama u tom momentu, novac je uvek potreban, ali bi nam bio mnogo korisniji da bude u vremena setve. To je od mene. To je znači muka koja muči sve poljoprivredne proizvođače, ali vidimo da je nekako sve u procesu, jel tako, i agrari uveden, jel tako, i ministarstvo će sigurno dati sve od sebe, jel tako, da te uredbe stignu, tako da nadamo se da će biti bolje. Mislim, poljoprivreda je, što se kaže, vrlo složena. S jedne strane fabrika sa podotvorenim nebom, pa... sa druge strane, znači, puno nekih zakona, okvira, tako, koje samo ministarstvo mora da kažem, ispuni, ali evo, ja nekako imam osjećaj, tako, da zaista ovo ministarstvo radi sada sve što može, vidim da su često na terenu, da su dostupni ljudima, tako da, eto, nadamo se da će doći bolje vremena što se toga tiče. Pa i mi se iskreno nadamo, bili smo svedoci, isto kolege, pričali smo da poljoprivreda zahteva bar taj neki decenijski plan unapred. Prethodnih godina bili smo, dosta su subvencije bile stvarno loše, i mislim da svuda u svetu i Evropi da se poljoprivredna proizvodnja zasniva na subvencijama da bi mi mogli da budemo konkurentni na tržištu. Mi smo imali taj problem svi, da su subvencije bile jako male, čak ponižavajuće. Sad je to vraćeno na neki nivo, ali mnogi su se razočarali, verovatno odustali od proizvodnje. Mi najuporniji smo ostali, šta će biti u budućnosti, vidjet ćemo. Dobro, evo, ja dajem podršku. Dačo, molim te da me slušaš i da me pratiš. Znači, upravo za ove mlade ljude koji seju domaće seme, mislim da im zaista treba dati podršku. Jer kad vidim ovako te proteste negde, i onda kad pogledam ko su ti ljudi, a seju sve ove strane sorte i hibride i tako dalje, a od države traže pomoć, onda moram reći da me to nekako kao predsednika Upravnog odbora instituta malo iziritira. Znači, ovi ljudi kupuju naše seme, mi deo tih sredstava, jel tako, vraćamo budžet Republike Srbije, i evo, meni je drago da sa ovog mesta, evo, ode jedna poruka da zaista imamo jednu generaciju mladih ljudi koji neguju i ekonomski patriotizam, ove što se tiče i semena, i što mislim da je jako bitno. Miloše, šta bi ti za kraj rekao i poručio NS Semenu? Pa za NS Semenu da treba da nastave da ulažu u sebe i u Srbiju, da i mi koristimo vaše isto seme. Mi lično koristimo trenutno samo kukuruz i suncokret, koji je isto mnogo dobar, pogotovo suncokret, ronin i kruna su ekstra i parirani su jedan drugom kod nas, i imali smo od svih ostalih semenskih kuća, oni su nam bili vodeći i u prinosu i po površini, a to je šta imam da kažem, jeste da zemlju treba održavati i vraćati, pošto zemlja i da i uzme, a njoj isto treba dati, pošto svi mi odavde i živimo od te iste zemlje, tako da ne treba crpiti i treba obnavljati. Tako je, znači vi ste nasledili od vaših dedova, treba da je ostavite vašoj deci, ili tako, i vašom unučadi. Evo, ja bih sad pozvala i publiku, odnosno pozvala bi možda i nekoga od starih, iskusnih poljoprivrednih proizvođača, da li ima neku poruku za ove mlade ljude. Mladim ljudima u ovom momentu mislim da ne treba kritika, da im treba podrška,
jer se svi oni nalaze, ja mislim, na dobrom putu. Posao i put kojim su krenuli, da budemo iskreni, nije nimalo lak. Znači, raditi 24 sata, jel tako, u nekim situacijama nije lako, ali evo, oni su se odlučili za to. Rekla sam, kakva god vremena bila, hrane biti mora, a evo, imamo njih, pa se nadam da ćemo imati hrane. Je li ima neko, je li neko od vas iz publike želi nešto da kaže i da im poruči? Nandor Kovač. Hoćeš odneti? Gospodin Nandor Kovač, poljoprivredni proizvođač iz Bečeja, je li tako? Vrhunski poljoprivredni proizvođač, CSV, NS, sorte i hibride i ostvaruje vrhunske prinose. Nandor, šta bi poručili ovim ljudima? Pošto su zaljubljeni za zemlju i za poljoprivredu, za još jače stanje, ako imaju druga i rada, onda će oni imati zemlja i para i zdravlja. Hvala. Evo, imali ste podršku jednog vrhunskog poljoprivrednog proizvođača. Da li želi još neko nešto da poruči, Danilo? Hvala lepo. Prvo bih pohvalio inicijativu instituta što je ove divne mlade ljude okupio i ovo bi trebalo po meni da postane praksa i zadovoljstvo vidjeti. Obično nemamo toliko prilike da vidimo mlade poljoprivrednike, niti oni mogu od posla, verovatno se više eksponiraju ni marketinški, a i na televizijama, i pozivam njih apsolutno da ostanu na zemlji, da koriste, znači ove godine su subvencije Ministarstva poljoprivrede zaista daleko veće nego što su bile prošle godine, i ono što je bitno i za naš institut i za vas je što će biti i povraćaj za certifikovano seme, što je vrlo bitno. Bitno i za vas, bitno i za državu, jer kroz PDV, kroz obradu, kroz korišćenje hemije i država će deo sredstava vratiti upotrebu certifikovanog semena na njivama i time imati mogućnosti da i sledeće godine ovu istu meru sprovede. Ja sam dugo bio u Ministarstvu poljoprivrede, sad sam u evropskim integracijama i pozvao bih sve mlade poljoprivrednike koji imaju mogućnost da koriste IPARD, sjajna stvar, za one koji rade po PS-u, što kaže, ništa nije toliko zahtevan i koji god ima mogućnosti da koriste IPARD, znači da kontaktira svoju poljoprivrednu stručnu službu ili ministarstvo ili neku agenciju, da mu pomognu da razradi svoje ideje, da iznese što želi da uradi i da zajedno s njima nađe najbolji projekat koji je stvarno, ako imate povraćaj za neku investiciju 50-60%, znači da ne može biti neuspešan. Bitno je naravno daći dobru agenciju. Ja bih sam mogla da pozdraviš tatu Lambetu. Mi smo inače. Ja nisam znao, izvinjavam se. Ozbiljno. Izvini, molite, nisam znao. Sad sam se stresao. Znači, moji veliki prijatelji, mi su se upoznali u stvari na protestima koje on predvodio, koji se borio za pravdu i koji je bio najveći, da kažem, promoter srpske genetske nauke našeg instituta za seme i svi, molite, stvarno nisam znao. Nisam dugo ni čuo, ni video, nisam znao. Tako da želim svima svu sreću u životu, da nastavite i da što više vaših mladih kolega koji se premišljaju da ostane na selu, ubedite da ostane na selu. Jer ja sam ubeđen vremena koja dolaze da će posao poljoprivrede, videli ste da je poljoprivrede cijela Evropa digla glas i u Francuskoj danas blokiraju Brisel, blokirali su znači Nemačku, da će poljoprivrede morate dobije mesto koje zaslužuje, bude daleko poštovanija, ne samo kod nas, nego u cijeloj Evropi. Hvala vam, izvinite još jednom stvar, nisam mogu. Evo, hvala Danilu. Jel ima još neko nešto da kaže? Prvo da, ako nije problem, ja ću prvo da pozdravim kompletno skup i da vam se zahvalim zaista za jednu izvanrednu temu koju ste organizovali. Poznajem više od 80% ovih mladih ljudi ovde. To su pravi srpski domaćini, domaćini koji proizvode hranu
za srpske proizvode, za srpsko stanovništvo i za izvoz. Ono što je jako zanimljivo, treba dati podršku kao što vi dajete sada upravo ovim mladim ljudima. Oni su budućnost srpske poljoprivrede, njima treba prilagoditi kompletno sve programne i pravilnike koje ministarstvo radi, prilagoditi im sve uslove da mogu da nastave, da žive, da rade na svojim selima, jer videli smo sada i popis danas koji je izašao, ne ide nam u prilog, nažalost, ali zahvaljujući ovakvim ljudima, ovim mladim ljudima koji proizvode tu hranu sa domaćim mene semenom, dostižemo onaj nivo i ne treba da se stidimo, jer ovakve ljude mlade, ja sa njima sam putovao i po svetu, nije treba da se stidimo ni onog Pavla u Holandiji, ni u Nemačkoj, jer Pavel Brezina zna i ostali, kada smo išli tamo, mnogi od njih mogu nama da zavide. Treba da nauče od Mileta Zarina, od Nandora Kovača, od Crvenog, od Folkmana, od svih ovih mladih, ovih, ne mladih, nego naših iskusnih paora, ljudi koji su zaorali brazde, koji ostvaruju vrhunske prinose, mladost i iskustvo na svojim poljima, koristeći NSM-e i zaista ostvaruju vrhunske prinose, čestitam vam i samo nastavite dalje, mislim da ste vi prava budućnost srpske poljoprivrede, neka tako i ostane. Živeli. Hvala Slaviša. Doktor Milisav Babić. Ja samo želim da čestitam ovim mladim ljudima koji su se smogli hrabrost da izaberu jedan možda ne tako lak, ali sigurno častan put, put poljoprivrede, i na tom putu ja im želim svu sreću kako u ovoj proizvodnoj godini, tako i u privatnom životu u budućnosti, obzirom na godine, zaista ih dosta toga čeka. Sve najbolje. Hvala ministre. Evo, mi smo, želiš nešto da izvoli? Samo da budem kratak, da se vratim isto na suncokret. Ove godine sam imao problema sa konkurentskim ovim semenom, koji je na 70% polego, prinos je bio od 300 do 1200 po jutru, a, ajde kažem, NS, nijedna stabiljka nije popada, ali prinos bez džubrenja je bio, da budem iskren, od 1700 pa do negdje 1900 kg po jutru. Tako da sam time zadovoljan i sve reči hvali. Važi, hvala. Priča bi mogla da bude, ovaj, izvoli. Ako, ja bi se nadovezao na temu oduživanja, što je bilo ovaj, spomenuto. Pa mislim, mogu da kažem iz ličnog primjera da sam i tamo neki, da kažem, u grupi koji vodimo, grupu ljudi koji smo se udružili, nas 20-oro i napravili kolsku vagu. Znači, nije nemoguće, ali je izuzetno teško. Znači, pravila moraju biti stroga. Znači, to je 20-oro ljudi, 20-oro različitih razmišljanja. Postavili smo neka pravila, kupili smo zajedno parcelu van sela, nasipali smo put zajedno. Naravno, moraju, troje četvoro moraju, što se kaže, podmetnuti leđa. To su nas koji više koristimo vagu. Smo ti koji to kreću i guraju. Radimo na principu dosta, mislim, kakva god je metoda, ali imamo Viber grupu. I čiju god da primetimo nedostatak, da li je prosuta roba, da li je blato ostavljeno na vagi, prozivamo ljude. Znači, slika se. Molim vas, u što najkraćem roku da to se sredi, tako da moguće, ali izuzetno teško. Dobro, evo, to su sve neke iskustva. Ja mislim da smo mi sa ovom današnjom panel diskusijom otvorili jednu veliku temu, da će ovih panel diskusija ovaj, biti više u budućnosti, jel tako? Ja vas pozivam da uvijek ostanete uz nas. Ono što hoću da vam poručim jeste da će naučni radnici i stručnici Instituta za ratarstvo i povrtarstvo uvijek tu biti uz vas, preko naših promotera ovaj, koji su na terenu. Ako oni ne mogu da reše problem, znači tu smo mi da pomognemo i da rešimo. Nastavit ćemo druženje ovaj, i danas popodne. A ja bih sada želela da vam predstavim i treću generaciju poljoprivrednih proizvođača. Znači, imali smo tamo one starije, imamo ove mlade koji su u zanosu, ali ovde u prvom redu ovaj, sede dva mlada, buduća poljoprivredna proizvođača. To su braća Katić, ovaj ovde stariji, to je Bogoslav, predivno ime po dedi. Ovo ovde je Lazar. Ja bih vas dvojicu sad molila da vi nešto kažete. Ovaj, vaš tata se ne bavi ratarskom proizvodnjom, jel tako, ali radi nešto u plasteniku, jel radi? Da. Šta radi? Mi se prvo bavimo, naš posao je turizam, ali pored toga na selu Žinje, koje je udaljeno 3 km od našeg domaćinstva, bavimo se u plasteniku sa
povrćem i bavimo se maslinarstvom. Pravimo maslinovo ulje. Maslinovo ulje? Pravite i rakiju i vino? Da. Da. Lazare, šta ti tati pomažeš? Ja tati pomažem oko maslina, pomažem isto tamo i oko vina i rakije. Dobro. Čekaj, nije kraj. Nije kraj. Ovaj, slušajte, pošto je znanje u životu sve, znanje je najvažnije, znanje je nešto što niko ne može da nam oduzme, to je nešto što ćete uvek nositi sa sobom, gde god bili. Ja vam ovom prilikom, Dunja, molim te, pomozi mi, drži mi mikrofon. Ja vam ovom prilikom želim pokloniti dve knjige. Lazare, ti si mlađi, ova je tebi. Zove se Moja prva knjiga o prirodi. Ali znaš, kad je budeš otvorio, ovde imaš svašta zanimljivog, ali pošto smo mi ovde svi agronomi, ovde ima jedan deo koji govori o biljkama, o cvetu i o svemu. Pa evo, ja ti želim da iz ove knjige naučiš neke prve korake vezane za biljku. Izvoli, to je za tebe. A Bogi, za tebe je jedna dečija enciklopedija. Ja znam da si ti jako znatiželjan, da jako puno učiš. Ima svega ovde zanimljivog, što ja znam da ćeš ti progutati, ali vidi, vezano za biljke ima, kaže, da li su biljke žive, zašto je lišće zeleno i zašto biljke imaju cvetove. Evo, ja te molim da ti ovo proučiš, pa do nekog sledećeg seminara da dođeš ovde i da nam daš odgovore na ovo, jel može? Da, izvoli. Dobro. Ovo je bila treća generacija budućih mladih poljoprivrednika, a sada na kraju ja bi u ime Instituta za ratarstvo i povrtarstvo želela svim našim učesnicima ove panel diskusije da podelim zahvalnice i da se na kraju, eto, svi zajedno slikamo. Vama još jednom hvala što ste uz NSM-e, hvala vam što ste ekonomske patriote i budite uvek uz nas, kao što ćemo i mi biti uz vas. Kao što sam rekla na samom početku, mladi ljudi i NSM-e su budućnost srpske poljoprivrede. Hvala vam. A sad, Dunja, ajde da podelim ovo. S ovim završavamo ovu panel diskusiju. Mladi poljoprivrednici će biti u jaknama. Nagradnu igru imamo, evo, kaže Dunja, a prvo da se slikamo.